Pomaže Bog, braći sve su Hristu. Evo sam u prelepom gradu. Ujutru na operaciju. Za 4 nedelje ponovno da bi se to Malić na 2 mjeseca slomio. Kako li napadaču ima glava kad je meni u oku pokrenuo. Hoću da kažem, malo prije sam pričao u jednom snimku i stalno, svaki grad posljedna priča, svako selo posljedna priča. Jezero prelepo, odande prelepo, brda, ovamo planine, ovamo brda, ne mogu sad, imam bateriju malo pa slikat ću ovih dana. U turističko, a mirno mesto. Prosto ne znam, nekad kažem, volim selo, nekad volim ovako male gradove, kako su to kuće, šta to ima, to je prelepo. Čak i policija vidim neku mašinčinu voze, znači to nisam vidio u Cirihu da voze. Mada je ovo CSK do Ciriha, ali 30 km možda. Dolazim s prijateljicom, vidim ostrvo, prelepo. Opet nisam imao telefon, a to zašto nisam imao telefon 3-4 dana, to ću vam ispričati posle operacije, šta se izdešalo sve u par dana. Da ne počinjem sada da nemam bateriju. I tad nisam snimao, a tako je bio festival, to kad se desilo, to je kakav Oktoberfest, da su milioni na Oktoberfestu. Ono tek ima dušu. Ja sam živio u Cirihu, a nikad nisam bio na tom festivalu 10. augusta. To je prelepo, to pijani, hajde sad nije to lepo pijani, ali to svi vesi, to zatvorene ulice, to na jezerima idu brodovi, žurke na brodove, ovamo na obali, u gradu, u listi Svetog grada, centar, svudje, znači, ulice zatvorene. Ja sam se oduševio, kažem, stalno sam pričao, ako nekad bi mogao da živim, to je negde Italija i Švajcarska. Valjda znate, ništa bez Srbije i bez naše juge. Hoću da kažem, svuda je lepo, a sunce kod nas ne laže. Ali toliko je lepo neki put da zaista ako čovjek nađe devojku svog života, ženu svog života, ili žena nađe svog muškarca njenog života, kako se kaže već. Prelepo, znači, gledaš svoju porodicu i žao mi što davno nisam. A opet ne mogu da se menjam. Pokušat ću malo, ali suviše sam ja toga uložio za Srbiju i ne samo za Srbiju. Mnogo meni dugo i Evropa i još neke zemlje. Ali naravno Srbija. A znate ko je najviše problema stvarno? Srbija. Nije Srbija, Srbija je sveta zemlja. Najviše bi problemi stvarali ti izdanici, ogranci zla. U ostalom pogledajte, najbolji su samo moment da se uđe. Oni koji su branili narod i koji se žrtvuju, oni su ili u opasnosti, ili u izgonu, ili dobijaju do kraja života, kao naši heroji, ili mrtvi, ili ne da Bože invalidi. Oni, male patkice, sad me tu pored mene, to je čačić u hladovini, stojimo, pričamo malo. A najgori vladaju, prevaranti oni koji su. Sjetite se Draškovića šta je pričao, sjetite se ovog Vučića, sjetite se Milica, da i ne nabrem, znači ima ih ko. A znate šta, još je nešto, ali neću sad da imam ja suviše sad velikih problema oko operacije i posle toga i još 4 nedelje pa posle opet pa vežbe pa neću sada. Ljudi, čujete se veoma lukavih nekih iz opozicija. Jer ti ljudi samo svaki korak, ne samo oni prate sve službe, svaku moju reč. Ja zato dobro razmislim neki put, nego nekad kažem. Ono što sam ja pričao za, ajde neću sad evo čovjek ponavlja to. I kao, ja sam i ranije to govorio. A ima kad sam ja to pričao, prvi između Đokovića i Vučića da se plaši, onda milion još toga ima. Da ne pričamo o mnoga što kao potpis da se stavi, to sad pričao i on kasnije, ali zna se ko je prvi tu pričao.
Znači, ljudi se bave prosto plagijatom, ali su dovoljno elokventni, rečiti, imaju pristup koliko toliko, ali imaju pristup nekim medijima. Znači, kod mene što nemam pristup, niti želim da imam u bilo koje medije pristup. Bolje 5 minuta nego svaki dan za sve što se desi na neku lokalnu YouTube ili već koju, da se javljaju ljudi. Oni prosto znaju o svim temama, a nisu od Boga daroviti da imaju, mislim, dar proročanstva, niti imaju nešto informacije, imaju te neke i službe, znam koga imaju, ali nema to veze sa tim. Ljudi prosto sve, kao i ovi analitičari režimski, tako i ovi opozicijni, na svaku temu, sve što se desi, prosto jedno očekuju da se nešto desi, da bi se oni uključili i samo reklamirali. Nema tu želje da se probudi narod, nema tu želje, samo ima želju da se nametnu oni i da se jaši kurta, da jaši murta i da oni malo napune još više svoje džepove. I da njima i kao opozicionarima dobro. Ima ih vaza tu. Ajde, neću sad da znači. Mnogo je tema. Ne znam da li ima jedan snimak kad bi se to desilo odmah kad sam izašao iz bolnice. Pa sam otišao pravo u crkvu. Ne znam da mi je ostalo u telefonu, a ako jeste izbacit ću to kad dođe vreme i tek će mnoge teme da se otvore. A prvo mora da se vidimo, da se lociraju, da se pronađu i da se vidi ko ih je poslao. Mislim, ja znam ovog puta Srbija nije, ali znam koja je zemlja. Tu su oni koji prave probleme, što, ajde neću sada da nabrajam. Znači se ko je ovo mnogo prate, pa nije baš pametno da pričam sada, da otvaram karte. Ajde da sačekamo neke druge stvari. Idemo korak po korak i ne damo se. Srbija je večna i hrišćanska Evropa, sve ljudi se više žale. Sve se više žele na ove što su došli sa svih strana, došli samo da kradu, da otimaju, da varaju. Neki dan sam video kad čovjek, pa nisam to teo tome, zato rekao, dobro, kako se vraća dobro, kako kradu iz auta, znači, ono, ja sad znam kako je to sve kad ti krade, znači, ono, i onda se umešam i on to potom pričat ću. I što kaže moj prijatelj, šta će ti to? Bar ti kaže hvala, bar da rekao je, ajde popiju kafu. Ali dobro, mi imamo dušu, ljudi prosto, mi smo mnogo dobri kao narod. Pogledajte sport, pogledajte sve, pogledajte Nikolu Teslu, pogledajte kome se ukazala Majka Božja, moje malenkosti, sam Gospod Bog. Dao je nama Bog kao i Rusi. I mnogi, svuda ima dobrih i loših ljudi. Mi nismo svesni koliko smo daroviti, ali nema, vera je loša, ljudi. Vera, i oni koji idu u crkvu, znači, nema tu, malo je tu velika pravi, ali veruj mi, znaš ti da spavaš u crkvu džabe, kad nisi čovjek, a ti Boga ne možeš da izvaraš, ljude možeš, ali Boga niko ne može da pravi. Ništa, svako dobro želim, pa polako da odmaram, da spremam. Svako dobro.